Dobrodošli u polje večnog života, večne mladosti, večnog stvaralaštva i naravno naše radosti. Pobeda je sigurno naša, pobeda na globalnom i na ličnom nivou. Danas ćemo raditi to kako da iz duše izguramo događaj baš koji nama treba. Dakle, u duši se nalaze svi događaji, bukvalno svi koji su se ikada desili u čitavom svemiru. Dakle, koji nama događaj treba? Pa onaj koji mi hoćemo. Hoćemo pobedu božansku i čovečansku na planeti Zemlji, a to znači da svi živimo u ljubavi, radosti, bez ratova, čipovanja, ludovanja, vakcina i svih ovih gadosti koje nam non stop priređuju. Dakle, svih prethodnih dana smo radili na temu pobede. I sada se tu već koncentrisala velika svetlost. A radili smo sve tehnologije u okviru naše duše, ako se sećate, zato što kad se rade tehnologije u okviru naše duše, onda se rezultati dešavaju brže. I sada se koncentrišete na svoju dušu. I tačno zamislite događaj koji hoćete. Naravno, mi hoćemo pobedu dobroga, ljubavi, dobrote i Boga na zemlji. I sada vidimo jasnu sferu koja se sprema za izlazak iz naše duše. Nekome će to ići lako, neko će osetiti pritisak, ali ćete videti kako izađe jedna sfera, kreću i druge sfere koje prate realizaciju tog događaja. I onda ćemo to raditi 15 minuta na aparatu online, znači lično za globalni nivo. Naravno, radimo lično, svako radi pojedinačno, ali radimo za globalni nivo, a onda radite za individualni nivo. Ova tehnologija je mnogo lepa, meni se izuzetno dopada, zato što, evo recimo uzmete da radite finansije. I zamislite sada koje su te finansije koje vama Bog namenio. A to je daleko više nego što svi mi danas imamo. I onda ćete vidjeti kako ide jako veliki pritisak da uopšte izbacite tu sferu finansija iz vaše duše. Eto, to može da vam bude recimo lični rad, da vidite kako to ide. A onda možete i da vidite tačno šta je to Bog baš vama namenio, a šta nam je to ova kolektivna svest, ovaj sistem porobljavanja oduzeo i tako dalje. Ali mi ćemo pobediti, mislim, to nema šta. U pitanju je godina, dve, dalje od toga sigurno ne i sve će ući u normu Boga. A u normu Boga ne ulazi sve odjednom, nego ulazi postepeno, ali već kad vi znate u svesti da je pobeda na terenu, da je pobeda u državi, da je pobeda svuda, onda to daje ogromnu radost. Da bi se sprečila moguća globalna katastrofa, kaže Grabovoj, i da bi se obezbedio večni skladni razvoj, potrebno je istovremeno učešće mnogih ljudi, koncentracije za ovaj cilj raditi, on kaže, od 22.25 do 22.30. Takvo kolektivno upravljanje omogućava da se prilično brzo postigne potreban rezultat. Pri tome se uspešnije ostvaruje i rešavanje pojedinačnih zadataka. Njihova realizacija treba da bude fiksirana svešću, navodi dr. Grabovoj. Dakle, ponovit ćemo još jednom. Sve što radite kroz polje makrospasenja, dakle, bilo koji svoj lični zadatak, recimo, kažete hoću da iscelim sebe, neka svi budu zdravi, pa i ja. Kad kažete da svi budu zdravi, to je rad za makrospasenje. Ili da svi imaju idealnog bračnog partnera, ko želi, pa i ja. Da se sva deca zaposle, pa i moja deca. Znači, tako radite kroz polje makrospasenja. Mislite o svemu. Mislite o svakoj božanskoj ćeliji, jer vi ste ćelije u telu Boga, ja sam ćelije u telu Boga, svi smo ćelije u telu Boga. Dakle, onda mislite o čitvom organizmu tela jedinoga Boga. Svaka ćelija misli onoj drugoj ćeliji. I onda se stvara ta jedna veza koja je božanska, koja je sve pomoćna. Znači, ta veza kad je uspostavite za makrospasenje i rad sa svima, ta veza zaista postaje svemoćna, jer ceo svemir hita ka vama
da vam pomogne, da rešite svoj zadatak, eventualno neki gorući problem. Dakle, kad sad radimo tehnologije, imajte u vidu. Ne morate vi sad da gledate na sat, stalno da gledate od 22.25 do 22.30, nego recite, smeštam ovo upravljanje za spas celoga sveta, dakle za pobedu, da se spreče bilo koja moguća globalna katastrofa, a jedna od većih katastrofa je moguće čipovanje stanovništva, moguće, od toga nema ništa, to da znate. Jer u delima Grabovoja kaže da kiborzi ne dolaze nikako u obzir. Onaj ko se god čipuje, postaje kiborg i gubi primarnu matricu jedinoga Boga, gubi slobodu volje, gubi sve. Gubi mozak, gubi svest, gubi dušu, sve gubi. Dakle, mi ćemo smestiti to upravljanje naše, a sad radimo na pobedu jer su se strukture promenile u celom svetu i vidi se da sile dobra preuzimaju sve. Tako da znate da je to stvarno sad jedan lep moment. I naravno, recite upravljamo 22, 25 do 22.30 i bez obzira kada upravljate, možete upravljati ujutru, uveče, u 12, u 9 uveče, u 8 uveče, smestite u to vreme i tako će i biti. Jer vi se učite da upravljate i rečima. Naravno da biste uopšte postigli jednu dubinu u upravljanju i da biste imali brze rezultate, potrebno je da imate znanje. Dakle, ja sam pripremila jedan avgustovski paket seminara od 130 eura. Znači, vi kupite jedan od ovih važnih seminara i dobijate knjige na poklon. I šaljemo ih odmah tiskovinom, što znači do 2 kg. Ovi paketi su negde oko 1,3 kg. Znači, ukoliko neko bude želeo eventualno još neku knjigu uz taj paket, onda posebno doplaćuje, ali do 2 kg. I slaćemo, znači, tiskovinom na adresu na Balkanu. Jer tu znamo koliko košta slanje, a za dalje košta mnogo više, jer kad šaljemo za Australiju bude i po 140 eura slanje, tako da ne možemo slati tako daleko. Možemo, ali svako onda mora da plati svoj deo slanja, a ovo važi znači za Balkan. Seminari su, znači osnovni seminar od 130 eura ćete svi dobiti na dar. I izabraćete još jedan seminar od ovih 8. Obilje lične financije, obrazovni sistem, ciljevi, objedinjeni sistem znanja, kako da budem jasnovid, lični zadaci, učenje o zemlji, učenje o kosmosu. Dakle, vi dobijate knjige na vašu kućnu adresu, dobit ćete osnovni seminar sa crtežima da vam sve bude kristalno jasno. I dakle, ovaj seminar je jedna redovna ponuda sad u ovom paketu i ne može se menjati za bilo šta drugo. Osnovni seminar, znači, dobijaju svi, a vi izaberite jedan od ovih dole i onda ćete dobiti, znači, knjige na poklon. Knjige su po srpskim cenama, poklon onaj koji pripada je 100 eura, a po cenama inostranim je 160 eura. Jer vi ne možete knjige u inostranstvu kupiti po srpskim cenama zbog svega, zbog carina, troškova transporta i tako dalje. Znači, tamo je cena znatno viša. Tako oko 160 eura dođu. Otprilike ono što je 100 eura kod nas, 160 je inostranim. Ako plaćate tamo, tako da znate da je ovaj paket sada dobar zato što knjige dobijate na adresu. Znači, paket, evo vidite ovaj levo, to je paket 1. I tu zaista dobijate ono što je potrebno da biste dublje ušli u razumevanje materije. I u ovoj beloj koverti dobijate paket od 1100 stikera za isceljivanje. Ne daj Bože da vas zaboli ili člana porodice. Odmah uzimate stiker odatle i lepite na bolno mesto i to je toliko zgodno jer ne treba da ispisujete na flaster, pa da sečete makazama, pa da li ste našli dobar broj, da li niste, ovde imate sve spakovano. 1100 stikera i to vam je dosta za baš jako dug vremenski period. To je prvi paket. Drugi paket je ovaj desno
I vidite, ja sam tu napisala težine 1,3 kg, možda će neko želiti još neku knjigu pored ovoga da doplati, da kupi. Znači, do 2 kg može. Preko 2 kg ide carinjenje i u Srbiji i za bilo koju drugu zemlju, to su novi propisi i onda bi paket izašao jako, jako puno. Znači, bolje je pakovati do 2 kg i šalje se na taj način mnogo lakše. Znači, imate da izaberete ili paket 1 ili paket 2, da se miksuju paketi ne mogu jer su knjige već spakovane. Tako da znate, i ovaj paket važi za mesec avgust. Ajdemo mi da krenemo da upravljamo. Zahvalnost Bogu za sve što imamo sada. Uvek radimo za makro spasenje svih i recite, ujedinjam svoju dušu sa dušom Boga, ujedinjam svoj duh sa duhom Boga, ujedinjam svoju svest sa svešću Boga, ujedinjam svoje telo sa telom Boga, ujedinjam svoje misli sa mislima Boga i upravljajte. Uđite u centralnu tačku vašeg koordinatnog sistema izgovarajući brojčani niz 713-81921, tu je sva vaša snaga sa vama. Za super brzo upravljanje informacijama koristite brojčani niz 319-857-418. Ili se koncentrišite na ovaj brojčani niz onoliko koliko vam prija. Nekad je dovoljno da ga samo izgovorite i idete dalje da upravljate. Obraćamo se našem jedinom stvoritelju. Preko brojčanog niza 11981, ja često u šali kažem da je to telefonski broj našega Boga i taj telefonski broj je uvek slobodan. Kad mu se god obratite, tvorac je radostan i on želi direktan kontakt sa svakom svojom ćelijicom koji je on stvorio. Dakle, evo, obraćamo se sada tvorcu i kažemo da radimo za spasenje svih i da hoćemo brzu pobedu, kako na globalnom nivou, tako i rešenje ličnih problema. I da molimo Tvorca da nam pomogne u tome, da nam preda znanja, da znamo da upravljamo onako kako On upravlja čitavom stvarnošću. Jer mi stvarno sad jesmo u obavezi da naučimo da upravljamo. Ako mi naučimo da upravljamo, onda naše ćelije isto primaju ta znanja i onda imamo mi zdravo telo. Jer naše ćelije su visoko intelektualne, samo mi sad treba da ih probudimo, da i one prestanu da odumiru. Kad prestanu ćelije da odumiru, prestaće i telo da boluje, da stari, takođe da umire. Znači, ceo organizam se penje na jedan viši nivo postojanja, postojanje večnog života i večnog razvoja. I znači, u kontaktu sa stvoriteljem vi možete ostati par minuta, evo mi ćemo ostati 2-3 minuta. Zagrlite, poljubite jedinog Boga, pozdravite se kao sa najboljim prijateljem, kako kaže Grabovoj. U jednom delu on kaže, rukujte se sa Tvorcem kao sa najboljim prijateljem. A ja vam kažem, zagrlite Boga onako duboko, duboko iz duše i sa najvećom ljubavlju. Zagrlite Tvorca i pustite da taj tren traje između vas i njega, da isceli vaše telo, sve vaše događaje i da vam prenese znanje. Da radimo sad taj kontakt par minuta.
I sada ćemo uzeti brojčani niz za brz večni razvoj Srbije, staviti jednu belu sferu sa srebrnkastim osjajem, ovaj brojčani niz 731 731 731 89, prostreti na celom teritorijom Srbije, vidjeti da to jarko svetli, brzo proširiti na ceo Balkan, normiranje svih i na celu zemlju i na ceo svet. I osetite radost kad ovo radite, i radost je kanonski oblik postizanja brzih rezultata. I ako možete sve tehnologije koje radite, da radite sa radošću. I kada naučite da ulazite u stanje radosti pri upravljanju, primetit ćete koliko brže dobijate rezultate. Mnogo, mnogo, mnogo brže. Sva upravljanja ćemo raditi unutar naše duše. Koji je razlog za to? Kada radite unutar duše, događaji se brže rešavaju. Potrebna su nam brza rešenja i na makro i na ličnom planu. A misli se danas brzo materializuju. Vidite i sami kako se sve brzo otkriva, kako se događaji iz dana u dan menjaju i kako se menja i mišljenje spavača, oni koji su do skoro spavali, hvala Bogu, evo sad se i oni bude, i znači shvataju i oni da se sve brzo dešava, a brzo se dešava zato što se misli danas brzo materializuju, ne čeka se više na realizaciju misli 20, 30, 50 godina. Ide jako brzo sad sve, upravo iz razloga što mi već jesmo pobedili, već živimo u novoj dimenziji postojanja i ko to shvati, odlično je, jer ovde se manipuliše sa strahom, a strah drži čovečanstvo na niskoj vibraciji, onda nikako da iskorače napred. Ali mi ćemo uvek, naravno, ovom upravljanju svima slati samo ljubav i radost. Radit ćemo sa priborima doktora Grabovoja online, link za pristup imate ispod klipa i to uvek možete da koristite. Link za pristup uređajima PRK1 USA3 režima, podešeni po medicinskim profilima, imate na prvom linku ili na drugom linku. Dakle, radimo sa prvim večnim priborom PRK1U. Ovo je prvi pribor te vrste u celom svetu. Dakle, namenjen je razvoju koncentracije za pomlađivanje, jasnoviđenje upravljajuće prognoziranje za bilo koji događaj. Upoznajte ljude sa novim priborom, važno je da svi znaju da imamo nove mogućnosti, da nam ovaj pribor može promeniti život i da imamo samo pozitivne događanja. Dakle, jednostavno je, podarite ovaj video svima. Šta je važno kod prenosa PRK1U koji gledate online preko platforme doktora Grabovoja? Držite uključen prenos non stop u svom domu. Na 25 metara od vas, u pravcu vašeg vidnog polja, kad gledate napred od vašeg monitora, pribor ima funkciju eliminacije koronavirusa i još nekih drugih opasnih virusa, kaže doktor Grabovoj. Mi upravljamo sa petim priborom doktora Grabovoja online za večni život. Na priboru uvek krećete sa upravljanjem od najmanjeg sočiva. Više o tome možete pogledati u klipu broj 43 i 42, ja ću ukratko da objasnim. Znači, sad kad se uključi online prenos, vi pre toga odvojite bar 2-3 minuta i opredelite se šta hoćete da radite. Recimo, hoćete da radite cilj za makro spasenje, za pobedu svih. I onda u duši, ne ispred sebe, nego u duši, koja se nalazi u sredini naših grudi, u duši jasno vidite sliku srećnog sveta. Da se sve normiralo i na Zemlji, našem planetarnom sistemu i dalje od toga. Dakle, gledate u duši. Uzmite, odvojite to, za to jedno 2, 3, 5 minuta koliko vam prija. Neko zatvori svoje lepe okice, neko gleda otvorenih očiju, sve je to u redu, početnici iz početka zatvore oči, ali kasnije ćete sve raditi otvorenih očiju i sve ćete videti. Ako je potrebno da zatvorite okice, vi zatvorite, samo je bitno da tehnologiju uradite. Dakle, to radite 2-3 minuta i onda prelazite na pribor. I onda na priboru držite misao
i držite jasno tu sliku koju ste zamislili u duši. Držite jasno tu sliku i dalje u duši, a radit ćete ovako. Idete od najmanjeg sočiva na aparatu i držite misao i obrćete u suprotnom pravcu od kazaljke na satu vašu misao sa ciljem. Jedan krug, dva, tri kruga po tom prvom sočivu. Kad to završite, idete na drugo sočivo. Pa isto idete. Jedan, dva, tri kruga, koliko želite. Odatle prelazite na treće sočivo, ponovite postupak, ali cilj sve vreme držite u glavi. Ako vam slučajno misao pobegne, vi je vratite nazad. Znači, kada krećete da radite sa priborima, kažete radim za razvoj koncentracije, za večni život i večni razvoj svih i onda recite šta radite. Znači, mi sada radimo pobedu na globalnom nivou i brzo rešenje ličnih problema ili lični zadatak. Dakle, jednostavno se upravlja. Videli ste, vrlo jednostavno. Znači, prvo ćete zamisliti događaj u duši, jer kad radimo tako, onda mnogo, mnogo ubrzavamo konkretizaciju. Znači, rešenje koje nama treba i posle toga nastavite da radite sa priborom. Radit ćemo ovako. 15 minuta za pobedu božansku na globalnom nivou. I još ćemo raditi 15 minuta naš lični cilj ili ciljeve. Znači, svako od vas još 15 minuta odvaja za sebe, dakle za svoj lični cilj. I upravljat ćemo, znači, ukupno 30 minuta na priborima online. Isto tako, kad završite, znači, ovo za pobedu božansku na globalnom nivou, radili ste prvo 2-3 minuta, zamislili u svojoj duši i nastavili na aparatu. Posle tih 15 minuta isto ćete uraditi za vaš cilj. Dakle, u dubini duše lepo ćete zamisliti to što vi želite. Sve najlepše pustite mašti na volju. Molim vas, zamišljajte velike ciljeve za sebe i ceo svet. Jer nama je mašta upravo data za stvaralaštvo. I sada, nemojte ono kao kad smo bili deca pa kažu ajde nemoj da fantaziraš, nemoj da izmišljaš. Znači, ovde treba da se fantazira, treba da se izmišljaju i zamišljaju nove stvari za vaš srećan i večan život. I rekla sam vam već kako se to radi. Ako vi želite zdravlje sebi, onda kažete da svi imaju zdravlje, pa i ja. Ako vam trebaju bolje financije, da svi imaju bolje financije, pa i vi. Ako vam treba bolji posao, da svi imaju bolji posao, pa i vi. Ako vam treba uopšte posao, neka to bude posao po normi Boga. A Bog zna šta je za vas u datom trenutku najbolje. Dakle, ukupno 30 minuta radimo na priborima online. Sada će se uključiti pribori. Narednih 30 minuta radimo iz stanja tišine, mira, sklada i radosti. Krećemo sad.
I evo sada kada je prošlo tih 30 minuta, dakle ispod klipa napišite kako je prošlo ovo upravljanje, a mi nastavljamo dalje da radimo i radimo tehnologiju Phantom. Phantom ima sferu belo-srebrne boje u svojim rukama. U toj sferi su naši ciljevi za spas celog sveta i postavite tu ciljeve ljubavi i dobrote koje želite za sebe. I ovde ćemo ostati isto kratko neko vreme, dok zamislite te ciljeve i vidite da u rukama fantoma ta sfera sija ogromnom svetlošću na ceo svet i da se fantom kreće i da se vaši ciljevi ostvaruju. Radimo sad to. Dalje prelazimo da čistimo vazduh, vodu i tlo. Vidite i sami koliko nas zaprašuju, koliko ovi monstrumi i dalje koriste sve da bi uništili nas, božanska stvorenja, ali to ne može biti jer je Bog odlučio da stvori. Stvorio je odavno, ali sad mi treba to da aktiviramo opet večni život u ovom telu. I bit će po Božijem. A na našem sada postojanju jeste da naučimo tehnologije i da ih primenjujemo. I hajdemo sada da očistimo vazduh, vodu i tlo. Ispred sebe možete zamisliti, a možete zamisliti i u duši. Sad radite kako je kome lakše. Ja predlažem da radimo u duši, zato što dobijemo brže rezultate. Predstavite jednu sferu unutar svoje duše i tu stavite ceo vodeni sistem zemlje i gledajte kako se momentalno čisti. Sve. Znači, čisti se zemlja i sve vode, a isto vreme se u vašem telu takođe čisti voda, limfa i krv. Sve tečnosti. I osetite sada taj proces kad vi radite kroz polje makro spasenja, ono što činite drugima, u celoj prirodi i u svetu, to se odmah odražava na vaše telo. I vidjet ćete, osjeti se radost. Zato kažem, radite u duši ko može, a ko je naučio da radi sferu ispred sebe, možete i to. Tu su malo sporiji rezultati u odnosu na ovo, kad radite sa dušom. I sad ćemo isto u duši zamisliti jednu sferu sa celokupnim tlom. Pa vidimo da je tlo, da je naša zemlja jako plodna, čista, organik, da nema tih primesa teških metala, žive, tog bakteriološkog oružja, jer posipaju stalno chemtrails i truju nas, i dajemo impuls i gledamo kako se sve to čisti i kažemo da ove večne tehnologije za čišćenje i vode, i tla i atmosfere traju večno i da se večno razvijaju. Kad god radite tehnologiju, uvek recite ovo važi za večnost. I sad pogledajmo treću sferu u našoj duši, to je vazduh i atmosfera. Svi slojevi atmosfere i sad vidite, kad vi to radite u duši, to momentalno sve postaje čisto. Imate radost, imate osmeh na licu. Dakle, ovako radite kada vas možda čak i razbesni, kad vidite na nebu da avioni lete, sad idu ta mala auta i to je toliko neprilično. Ja stvarno nemam reči, pošto do ujutro radim za kompjuterom,
svaku noć. Oni kreću ti mali da zaprašuju. I sad ajde što idu tim ulicama glavnim, nego ulaze u najmanje uličice, što bih ja rekla sokake, gde ono ulaze auta u jednom smeru. Znači tu idu da slučajno neko ne bude nezaprašen sa tim otrovima. I onda vam je u kući smradne opevan, ne možete da dišete, prozore zatvarate i tako dalje, ali kraj im je, mi smo pobedili, znači kraj im je, ovo su im poslednji trzaji, kraj. Tako da neće više moći da nas zaprašuju. Imamo tehnologije za čišćenje i Grabovoj ima i aparate za čišćenje atmosfere. Prema tome, vrlo brzo će se sve ovo odraditi, očistiti i mi krećemo da živimo Božji zakon na zemlji, onako kako je Bog zamislio, da živimo u radosti, sreći, veselju i da stvaramo zajedno sa našim jedinim Bogom. Sad ćemo da rasfokusiramo sve negativnosti, stavljamo u sferu ispred sebe, znači sve što je negativno. Pa ono što mi znamo, a i ono što ne znamo, Bog zna. I dajemo jedan snažan impuls i sad sve to nestaje ispred naših očiju i ostaje bela večna materija, bele čestice. E sada, ja isto ovu tehnologiju radim i u duši. Ako hoćete, možete da je uradite. Znači, unutar duše, pogledajte sve to što je crno. To sve što je crno i što je tamno, to se nalazi u zapisi u našem DNK, u našem telu. Mi svi starimo, bolujemo, umiremo upravo zbog toga. Dakle, bezbedno sve možete raditi u svojoj duši i dajete jedan snažan impuls i vidite kako se sve to rasfokusira i vidjet ćete da samo nastaje ogromna bela večna materija jedinoga Boga i širi se vašom dušom i celim svemirom. Dakle, vi dobijate zaista ogromnu radost kad radite u duši, sve tehnologije kad radite u duši. Dakle, ako možete, vi pređite na taj rad, a ako ne radite onako kako vama prija, ja mislim da smo već daleko odmakli, već smo skoro 600 klipova dali i sad bi već trebali svi da naučimo da radimo samo iz duše. Taj prvi nivo je logički nivo. Vi upotrebljavate oblike, upotrebljavate zvuk, boju, brojčane nizove, a viši nivo je upravljanja kad radite iz duše i kad dobijate jako brze rezultate. E sad, da biste dobili još brže rezultate, evo ima novi paket seminara o duši, imate 50 sati obuke po 10 eura i dodatne poklone za rane uplate. Paket Duša i ja startujemo u prvoj polovini septembra, čim se grupa popuni. Znači, dobijate seminare 5 puta 390 eura, praksu od 30 dana uz 4 pribora PRK1 u vrednosti 12.000 eura, ukupno vrednosti 13.950 eura. Dakle, tu ćemo raditi život duše, svest Boga, primjena mogućnosti duše, dinamičko upravljanje duše i razvoj sposobnosti duše. A za rane uplate do 15.8. dobijate bonuse u vrednosti od 3.070 eura. Učenje o duši Boga, ciljno upravljanje duše. Dobijate i tri bazna seminara, tri puta po 130 eura, osnovni, regeneracija organa i zuba i lični zadaci. I dobijate osnovnu praksu 30 dana vrednosti 1500 eura. Sve seminare gledate u svom domu i uživate. Prijavite se odmah na +381 6072 529 29. Završetak upravljanja već svi znamo. Zahvalite se Bogu, doktoru Grabovoju, svim upravljačima. Fiksirajte rezultat, recite tako jeste, jer tako ja hoću. Ja sam pomoćnik Boga na zemlji i zajedno sa Tvorcem ostvarujem rezultate 100%. Učinite i subscribe na ovom YouTube kanalu, kliknite na zvonce, steknite veštinu upravljanja. Rođeni ste da budete večno srećni i uspešni i podelite ove video materijale svima. Važno je da svi spoznaju i žive svoju večnu radost. Želim vam da vaše telo bude večno zdravo, vaša duša večno čista, vaša svest večno božanska. S ljubavljom je govorila Svetlana Novak iz Beograda. Knjige i seminare kupujete na +381 6072 529 29. I ono što ću vas zamoliti, kao i uvek, da se povežemo sa svojim dušama, svi međusobno, sa zlatnim nitima,
kao da vidite laserske zlatne niti i sad se svi povežimo, povezujemo se sa svim dušama na planeti Zemlji, povezujemo se sa svim dušama koje žive bilo gde u bilo kojoj galaksiji i sad šaljemo svima sferice večnog života, vaskrsenja, večnog stvaralaštva i radosti. I sad vizualizujte kako se od svih njih istovremeno vraća ka vama to što ste vi njima poslali, ali vi sad to dobijate umnoženo. Zamislite koliko milijardi, biliona, triliona ima stanovništva i dušica koje žive kao vi i ja, ali oni žive u drugim planetarnim sistemima. I kad god prenosite tehnologije i znanja Boga, duh prenosi istovremeno u svaku tačku prostora vremena. I sad ćete videti tu ogromnu zlatnu svetlost koja ide od svih njih ka vama i možete videti i belo-srebrnkastu svetlost, a mi smo radili povezivanje sa zlatnim nitima, obično se vidi zlatna svetlost. Tu zlatnu svetlost povucite na svoje telo, povucite tamo gde vas možda eventualno nešto boli ili hoćete da regenerišete organ, kožu, zube, kosu, šta želite. I povucite i taj snop te ogromne svetlosti na vaše događaje, na događaje naše pobede u celom svetu, rešenje svih vaših zadataka, vašega roda, vaše dece, vašeg postojanja celokupnog. I onda ostanite ovom još 10-15 minuta, jer sa ovim možete tako lepo zaspati, potpuno zaštićeni, radosni i da se za kratko vreme odmorite. Neće vam trebati 8 sati sna. Ja spavam 2 sata i to mi je sasvim dovoljno. A upravo zbog toga što radim jednu od tehnologija koju radim, to je ova. Znači, radim još neke druge, ali ovo je tehnologija koja donosi zaista ogromne, ogromne rezultate. Ja vam želim da budete večni, da budete srećni, da budete upravljači, oni božanstveni i da zaista uvek i zauvek postižete 100% rezultat. Voli vas Svetlana.